Ne, tu sramota mu. Ne, sramota je za Rosole, pričala je se, a boli jebati te. Ne radi se o tome, ja sam ga jednom stavio, ja sam ga stavio. To je o tome se radi. Ja. Kao, ček, tu sam bio pijen. Tako je. Aaa, ubijam ga, ubijam ga. Se, iskompleksiran sam. Čega ono. Se, a, ne. Ja kažem, pametan. Stidi budala sam postao. Ne, volim samo da, sam, da si osjetio pre moju. Kakak repliju. Dobro, će, ništa, ne reći. A nemoj zaboraviš, oba je ti jedan. Ajde, ništa. Mislim da će ovo da bude jako teška sezona. Oće, oće, da ništa ću degenerit. Brda teška sezona. Znate? Snalazite li se? Jesi rekao tamo? Jedno, brate. Ovo je na engleskom? Razumeš? Neće ništa razumeti. Razume, razume. On je prva nedelja. E, baš. Ali ovo troje sam. Kako je ovo mali? Razum, nije dobro, je mali. Ko, bre? Ma, prestane da ga komentarišeš, koji ti će obolite dupe, bre. Šta ti je? Tako je, bre. Pa znam, mnogo sediš, mnogo sereš. Vidi se, vrati si iz Ciriha, nema. Boga mi, posle ove sezone bija Cirih i ne ide više nigde. Tako si vjerojatno rekao i prošle godine i tako ću vjerojatno reći i sledeće godine. Ti? Ti? A misliš? Vrati se, vrati, svi mi Kenjamo, vrati, i onda uđemo. Da, vrati, Cirih me više. Čale, dođi sedi kod nas. A dobro, znam. Ne čujem. Nije mi. Znaš šta, ja sam, mislim, ja nisam govorio namjerno, nikad nisam rekao nikad, kao neću nikad, ali rekao sam, voleo bi da ne uđem opet, ali evo. A nisam rekao da neću nikad, nego kažem neću, posle ove se izoveću malo da se da gore. Sigurno. Mateo, šta je sa onim sandvičima? Koji sandvič? Si pravio ono nešto u emisiji, nudio nešto, ne znam šta je to, neke no, restorane. Zatvorili smo to, držali smo drugar i ja u restoranu i zatvorili smo. A vidiš ovo munjez, planiram da otvorim ja na najlon pijaci. To je najjača lokacija odmah ti kažem. Da. Ja sam igrao tamo, ajde. I to ti je dan noć, brate, ljudi tamo na toj dan. Da. Bo, ono, u lokalu, da. Roštilj i otvori ovaj... Otvori Fatboy Slim. Ti neki taj malo. To i ovaj, ja džongliram na lopti i to je to. I eto, posla kog hoćeš. Ja otvaram tarot agenciju i planiram... Šta je bilo s hotline-om pričanje, molim te? Ne, ne, šta ovaj mi predložila? Čuli radio hotline, da, kao žena se predstavlja ljudima, kad zove ovaj drka, ovaj žele kao... Ja, ali kako uživa? Ali viš kako uživa da priča tamo? Ne, ovo nikad nisam vidio. Volim te, izimitiraj mi Zoricu. Ono, ne, mogu grla bi boli. Ne, ne, znaš šta planina da otvorim? Erotski bioskop. I samo ti da budeš one man show. Ne, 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 vidi ovo, zarada najveća. Svako od muškaraca će doći da gleda porniće. Znači, uvatit će za kitu, drkat će, neka će doći isto sa, znači, momak, devojka, ima da se rokaju, vojeri. Ima, brate. To mi je lik iz Nemačke sad ovaj, pričao, mislim, radi honorno u agenciji. Hoćemo mi to kod nas da nas ubiju honorno. I, ovaj, i kaže, kako se kaže, koja je to zarada velika. Da. Prijavim se regulno. Ko će u bioskop sad, po, ono, pred internet i to? Ej, druže, znaš ti koja je to čar, kad su svi goli, kad... Ja. A, to je, znači, u Nemačkoj je to haos. Bioskop. U Nemačkoj je to haos sad trenutno. Brate, bo... Znam tačno, čovjek je rekao. Mozga, evo. A mi hoćemo burgere. Prvi bi Mateja došao sa devojkom. Prvi bi Mateja došao, pa onda ovaj, pa onda... Makedonka je vrela, ona bi došla. Rekao bi, došla sam da izvidim. Ja ću, Đok, ja ću da ti ispuštam svude na otvaranju. Hvala. Doći ću da probam te gluposti, ajde. Seksoman. Kako si to zamislite? Kao ja dođem i gledam na VR, onako, i ova mi šta? Ne, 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 vidi ovako. Ja ću biti butler. Ti će biti butler. Uvijek on sebi da neki posao. Dobrodošli, dobrodošli, izvolite. Drugarici će kokice da prodaju i kondome u sto. Kao pojedeš kokice sve i onda kondom, izvoli, o, kondom, za čega će mi... Ili izvučeš kao ono, oki boki, kao igrački cilj. Onda ću namestiti, razumeš da se neko rokači ono, u publici. I čisto, i to je to, i onda počinje. Pa dobro. Počinje šou. Lepo. Šta ti je biznis plan, da? Tu životu ti je sve biznis plan. Ja sam završio, ja sam se edukovao, poslovnu komunikaciju sam završio. I čak šta još planiram. To je malo bizarno, ali planiram. Vidit ćemo šta ću da odlučim. Nemoj još pričati ako je sa baš mojim menadžerom ću da odlučim. Ko ti je menadžer? Molim te mi priči. Ne mogu da kažem to. Ne znam, čovjek je.
Možda ćeš šminkam pokojne. Kako? Da šminkam pokojne. Šminkam? Idi, brđolo, pitko materinu. Da, da, da. Zašto? Šta je? Ovo se bio skupa. Nemam muda da izgovorim to. Ceo razmak prvo ideš u bio skupa. Znači rično pa. Ne, znaš ti ko je to budala zara? Idi Đole kad skoči na tebe u bioskom uru. Šta? Pa to je isti posao. Ne, ne, ne. Nije isti posao. Ti ih ulepšavaš. Svaka druga osoba na ovom svijetu želi da njena voljena osoba ode na šminkana. Ali realno jeste, bez jebancije. Ja sam kako se zove, imam nekog drugara, Fulac se zove, jak kao crna zemlja, jak se, ozbiljno, kao štici, ono, i radi u pogrebnom preduzeću. I sad je nešto otvorio kao privatno, međutim on se nije toliko ozbiljno shvatio taj posao, da je to jako ozbiljna stvar. I sedamo, ku nemam sam kolažer, nek me Bog ubije, mi sedimo, pijemo kafu, izvonim u telefon, i mi u kafiću, ono, 8-9, već muzika se namješta, izvonimo, i on prekida, šta je, čekaj da mi ne čuje.